Vanja, pozdrav tebi i našim gledalcima. Ti si lepo rekla u najvišem nam je gradonačnik Ladan Vasić. Ljadimo se iz ovog prelepog parka podno Trđave Kale, ne bez razloga. Zaista želimo da ove ovaj, ovaj uključenje počnemo sa jednom informacijom koja je vrlo bitna za grad, a to je, mi smo tom i izveštavali, da je nedavno Ministarstvo turizma gradu prirodno dodelilo 5 miliona dinara za obnovu kula u Trđavi, a da je kula, a da je Trđava obnovljena pre dve godine. Najprej želimo dobro jutro našem gradonač Dobro jutro i vama iz, kao što ste rekli, ovog prelepog parka. Mislim da smo ovaj park i ovu tvrđavu oživili i vratili prirodćancima na korišćenje. Kao što vidite, došli smo iznenada i možemo da vidimo i da je park lepo održavan, da komunalci upravo polivaju zelenilo ali kao što ste i vi rekli, idemo u drugu fazu razvoja tvrđave. Obnovili smo je, što se tiče infrastrukture, sad treba unutra da joj damo sadržaj, da bi ona bila atraktivna. Znamo da već ima dosta posetioca i piroćanaca i iz čitave Srbije. Skoro sam video neke slike i naše glumca Miloša Bikovića. Tu smo pre nekih godinu dana sa Semom Fabricijem takođe obišli tvrđevu, mnoge diplomate, oni koji dolaze na tkačku kolinu. Dakle, već je tvrđeva mnogo posjećena, ali nije još uvek u punom sadržaju koju mi želimo. Dakle, od ovih para ćemo ulaznu, u, da tako kažem, kapiju i objekte pored ulaza da opremimo, to je takozvana crkvica, to je biletarnica, to je jedan showroom gde ćemo dodati audio-vizualne sadržaje, postavit ćemo neke tri postavke, Srbija kroz vekove, tvrđava kroz vekove, naša tvrđava kako je izgledala kroz istoriju, mislim da će to biti dosta zanimljivo. Ostaće nam da uredimo onu takozvanu donžon kulu koja je namenjena deci, treba uraditi još malo i unutra dodatne sadržaje što se tiče instalacija za te audio-vizualne sadržaje i za elektriku i sve ćemo to naravno urediti, nadam se, do kraja ove godine iskoristiti novac koji nam je ministarstvo dalo. Dodat ćemo mi iz našeg budžeta nešto novca, a ostaće i sledeću godinu ponovo ćemo konkurisati kod ministarstva i ponovo ćemo mi iz našeg budžeta dodati novac. Dakle, sve dok tvrđava ne bude onako kako smo je zamislili, a to, da, to znači da bude atraktivna iz polja, ali da bude i sa sadržajem iznutra, da se ljudi vraćaju u toj tvrđavi. Ne da kažu, posetili smo je, nemamo više šta da vidimo, nego da se vraćaju. Reč je o projektu oživljavanja Srpske srednjovekazne tvrđave Kale. Zaista želimo da ove, ove kule dobiju sadržaje, da dobiju, da kažemo, postavke. Ali samo da podsjetimo, pre dve godine je kompletan ovaj kompleks obnovljen, ono se otvrđava Kale. Zahvaći sredstvima iz IPA projekta preko vrenače saradnje Srbije i Bugarske, partner Pirutu je Bilgrad Montana, tad smo dobili 400.000 evra i otvaranje je bilo u novembru pre dve godine, je li tako? Tako je, dakle, pre toga su bili istražni radovi, Što se tiče zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Niša, dakle ovde je istraženo i šira okolina i sama tvrđava park ispred nas, sećate se da smo našli jedan zid koji smo obnovili na nekoj visini od 30-40 cm i potpuno se lepo uklopio u taj park. Radili smo projektnu dokumentaciju na kojoj je saglasnost takođe dao zavod. Dakle, obsežni radovi i obsežne pripreme su usledile, a onda naravno konkurs preko granične saradnje, konkurs u Ministarstvu trgovine, izdvajanje našeg novca za sređivanje parka i okoline. Dakle, ovde je zaista dosta novca uloženo ne samo u tvrđavu, nego i u okolinu, u, kao što vidite, i ovaj kanal je, se čisti i njega treba u neko dogledno vreme da nađemo adekvatno rešenje, mada se on sada dobro održava. I kao što smo svedoci dosta naroda sada ovde dolazi, uložene novaci u novci, usvetljenje i ja mislim da smo dobili jedan kompleks tako bih rekao kompleks, pošto je tu i tvrđava i donji deo tvrđave i park ispred toga, kompleks za ponos grada Pirota i naravno ljudi to koriste. Ne bez razloga, ovo je simbol grada i kapija grada Pirota je li tako? Tako je, ne bez razloga ovo je simbol grada koji smo obnovili ja mislim da se sada svi ponosimo time da mi Piruđanici volimo da pokazujemo tvrđavu, da se slikamo, da kad nam neko dođe, ajde da vam pokažemo tvrđavu i tako dalje. U zaleđu je sarlah, o njemu takođe razmišljamo kako ga urediti, mada smo već napravili neke pešačke staze, koje se doduše stalno uništavaju i lome, ali mi to stalno obnavljamo. Tamo je tokođe jedan lep vas, blizu antene TV Pirota, da. nekadašnje antene, tako da i o tome treba razmišljati. Ali mi nismo zadovoljni, idemo dalje, je li tako? Hoćemo još. Pirotčanci da. hoće navikli su na razne projekte, mi smo to i govorili u nekoliko navrata ranije. U planu je obnova gimnazije, opšte bolnice, trenutno da su radovi u školi osi septembar, slede radovi u školi mladost. Koliko je to sad sve izvesno? Znamo da smo, smo ranije pričali da je na način korona to sve malo poremetila. Jest. Jeste, vanredna situacija, vanredno stanje u zemlji je zaustavilo te radove. Inače, mi smo sve pripremne radove, dugo smo radili na projektnoj dokumentaciji, bilo je mnogo zamerke na projektnoj dokumentaciji, naravno što se tiče gimnaziju, pitanja, zato što je to želja nam je bila da to dovedemo do perfekcije. E, dosta dodatnih radova, dvorište, instalacije, električne instalacije, prozori, stolarija, mnogo toga se dodavalo e, objekti u okviru dvorišta kao što je Sokolana, biblioteka, kako popularno znaju oni koji su bili u gimnaziji, autobus i tako dalje. Dakle, sve smo to dodali, narošto dvorište, i kad smo bili na pragu da raspišemo javne nabavke i za bolnicu, i za gimnaziju, i za školu mladost, došla je vanredna situacija, ljudi iz kancelarije za javne ulaganja su rekli stajemo za sada, zastajemo, ja bih Ja, bih, ja se nadam da je zastajemo, ne stajemo sa projektima, da vidimo kako će se to odraziti na budžet Republike Srbije, na opštu situaciju u zemlji, ali ja sam sad siguran da će i sa tom malom promenom prioriteta ti projekti da se nastave, s tim što sada sam sigurni da će prvo ići bolnica, jer kao što vidimo u, u, u tendencije da se obnavljaju da dakle, zdravstvene ustanove i bolnice, Da podsjetim, u prvoj fazi rekonstrukcije bolnice je predviđeno ulaganje od 3 miliona eura, za gimnaziju blizu 2 miliona eura i preko miliona eura za školu mladost. Tamo treba urediti dvorište i treba sagraditi malu fiskulturnu salu. Mi smo ih je projektovali da to bude košarkaških dimenzija, da mogu da koriste sportisti pre svega za trening košarke, a ona treba da bude namenjena deci koje pohađu školu mladost. I dvorište, ono što je zanimljivo za taj deo grada, za senjak, dvori, dvorište će biti otvoreno, dakle neće biti u potpuno zatvoreno, nego će moći da koriste i, i građani i deca pre svega iz tog dela, da vršimo inkluziju, ali da im damo i sadržaj. Ali ono nešto što građani trenutno ne mogu da koriste, a to je uh, u dvorištu škole Vukarđić postoji izgrađeno sklonište, odnosno u minutovskim vremenu je to streljana, ona je izgrađena pre par godina, stoji i dalje prazna i još nije otvorila vrata za svoje zaposetioce. Kad će to biti? Pre više godina je izgrađeno zaista, uh, dvorište se koristi od strane uh, učenika koji idu u školu, ne koristi se za ono što smo mi nameravali da bude mirnodopska upotreba te, tog slovenšta, to je streljana. <kuh> Dali smo streljani, oni imaju zamerke i stalno imamo neke zamerke, ne znam šta smo radili sa tim skložištima, otklanjali smo električne instalacije, izduvne gasove, sada imamo zamerke za toplovodne instalacije, za sanitarne čvorove, sve ćemo to otkloniti, ja se nadam u nekih, ne znam, ja dajem onako pritisak vršim na iskloništa i na mog pomoćnika koji se bavi time. Imam neke obećanja da će to u narednih meseci i po dana potpuno sve da se otkloni što smo imali nedostatke i da zaista konačno damo ljudima koji su mnogo dobrih rezultata doneli Pirutu i Srbiji baveći se streljavštvom da to upotrebljaju na pravi način jer ona je građena da imate propisno, propisno rastojanje, propisne prostorije, propisnu zaštitu, tamo ima izolatora zvuka, ne znam čega svega, da se otkloni izduvni gasovi koji se stvaraju prilikom korišćenja oružja i tako dalje. Nadam se, dakle, za nekih meseci i po do dana da to sve otklonu i da damo konačno ljudima iz streljačkog kluba streljanu da mogu da koriste u propisanim uslovima. Imam još dve teme za razgovor sa vama. Jedna je kratko samo izvršenje budžeta u ovih pola godine? Izvršenje budžeta možemo da procenimo kao dobro, dakle ima tu nekih stavki koji se ne ostvaraju dobro, što je potpuno i normalno, kao što je, ne znam, boravišna taksta, naknada za uh, korišćenje javnih površina, naknada za uh, građenje, za gradsko građevinsko zemljište, što se popravlja u poslednje vreme, ali kada pogledamo najizdašnije prihode, a to su porezna zarade, što je veoma bitno, on se ostvaruje uh, u granicama planiranog, dakle na nivou gotovo idealnog. E, porez na imovinu, transferi, znači te tri stavke se ostvaraju vrlo dobro i sa 30. junem, negde 45-46% je bilo stvorenje budžeta. Ako uzmete da je 30. jun pola godine, onda je to 50% idealno. Dakle, možemo da budemo s obzirom na ovu situaciju više nego zadovoljni. Ako se to malo popravi u drugoj polovini godine, onda ćemo sve što smo planirali ostvariti. Ako ne, onda ćemo nešto odložiti, neš, neke uštede smo napravili, na primer za e, prevoz starijih lica, za prevoz džaka do škola, za prevoz profesora, za besplatne užine, neke, neke stvari smo uštedili, ali nismo uštedili na infrastrukturi, na investicijama, nismo štedili na socijali, dakle sva socijalna davanja su se isplaćivala u dan kako treba, mnoge javne nabavke su pokrenute i tu smo malo zastali, više puta smo pričali o tome, ali smo sve ih ponovo pokrenuli. Očekujemo da dobijemo građevinsku dozvolu za otvoreni plivački kompleks preko puta bazena. To će biti najveća investicija i pokrenut ćemo javnu nabavku i za to. Čak razmišljamo o dvogodišnjoj ili trogodišnjoj javnoj nabavci što se tiče plaćanja, a da radovi budu u toku ove i sledeće godine i da mi negde u septembru sledećeg godine, ne bih baš rekao u ovo vreme sledećeg godine, dobijemo jedan objekat koji će ponovo ukrasiti Pirot i koji je faleo Pirotu i koji će podići standard što se tiče života i rekreacije u Pirotu. I na kraju namjerno osavljam politiku za kraj. Danas je 3. avgust, ostalo je 17 dana do izbra novog saziva Skupštine grada. Vi ste mandatar, da kažemo, za sastav nove pirotske vlade. Znamo da je srna sa pobjednik lokalnih izbora. Ovi danas su bili pregovori sa strankama koje su dobile odbornike. Šta su oni pokazali i možemo da otkrijemo informaciju više ko će pored srna sa još biti deo lokalne vlasti? Pa jeste, mi smo obavili, da tako kažem, Prvi, prvu turu razgovora sa svim strankama i sa svim grupama građana koje su ušle u lokalni parlament. Ja sam vrlo zadovoljan tim razgovorima, dosta su konstruktivni, zaista tako mogu da kažem. Razgovarali smo o, o samoj konstitutivnoj sednici, ali razgovarali smo i o tome šta šta treba učiniti u narednom periodu, šta to nas spaja, naše izborne liste koji su se pojavili na izborima, šta nas razdvaja. Ja ću tokom ove nedelje i sledeće napraviti taj drugi krug razgovora sa konkretnijom pričom, da vidimo zaista ko šta nudi i ko šta traži, moram tako da kažem, jer u prvoj fazi se izražava dobra volja, u drugoj fazi se već traži nešto konkretno da vidimo da li možemo da približimo stavove. Moj neki lični stav je da SNS ne treba u Pirotu da vlada sam, treba podeliti odgovornost, ali treba koristiti i kadrove i ljudi koji ostale stranke imaju. Za sada smo zakazali samo konstitutivnu sednicu za 20. avgust, tada se bira predsednik Skupštine, i postavlja se sekretar i time i potvrđuju se naravno mandati i time je konstituisana skupština. Ali ja se nadam da ćemo se mi dogovoriti da još šestog dana, odmah na sednici koja će biti tada zakazano ili možda čak i umeđu vremenu, izvršimo i izbor zamenika predsjednika Skupštine, ali i izvrških organa. Dakle, da izvršimo izbor gradonačelnika, zamenika gradonačelnika i gradskog veća i da time kompletiramo novu gradsku vlast koja će već od 20. augusta, da tako kažem, nastaviti da radi i ovo što smo mi započeli početi novi mandat, jednostavno kreće novi politički ciklus. I samo kratko, hoće li tog dana početi i vaš peti mandat? Verovatno. A ako ne počne, šta će onda no, biti? Nije će biti smak sveta. <laughs> Neko drugi će raditi Zato što to. Zato što su bile razne opcije, da su naravno priče bile u gradu, da, će te možda, da možda nećete biti gradonačni, nego ćete biti možda ministar nove vlade Srbije. To sam te da vas Ma ne, to su špekulacije. Ljudi mene unazad ne znam koliko godina već sela iz Pirota da nešto radim u Beogradu ili čak sam puno puta slušao o nekim ambasadorskim mestima. Dakle, ja niti sam o tome razmišljao, niti sad o tome razmišljao. Kada sam ušao u ovaj izborni ciklus rekao sam ljudima da se kandidujem za mesto gradonačelnika i sigurno ću početi kao gradonačelnik. Hvala lepo. Hvala vam. Eto, Vanja, čuli smo lepe informacije od gradonačelnika Pirota Vladana Vasića. Na kraju samo malo posjećenje iz istorije, pošto se javljamo se iz ovog prelepog parka, da kažemo da je tvrđava Kale građana u vreme Kneza Lazara u drugoj polovini 14. veka, da je gradio Momč, Vojvoda Momčilo, zato se ona zove Pirotu Momčilov grad, i da su u zidinama tvrđave snimani, da koliko ja znam, pojedine scene serije Vuk Karadžić i kadrovi kultnog filma Boj na Kosovu, Zdravka Šotre. Toliko ovog jutra iz srednjevekovnog tvrđave Kale u Pirutu.